Pet samo od 9 časova do 17 časova. U 17 časova na zviždu kako neko. Posle 17 časova dodela priznanja pekara, svečana večera. Svaki našao sam, ova je sreća, ne? Dobre. E, pa da, nemoj da te diskvalifikuju, molim te, sad na početku. Vito! One eternity later. Hitni slučajevi, a? Oni dvojica na špicu, dole jedan od njih. Kilo. Kilo. Drugo je Bucov, za sad 650. Štuka je Bucova. Ne znam, doktore, ovo je strašno, brate. Ima hleba tamo još, penis, ne znam. Ima još malo. Ima još malo. Ali treba ti. Hvala, druže. Dve, druže moje, samo još jedno.
E, pa možemo tamo se sklonimo malo od vetra, jebiga. Čeve, ti sna. Prijatno, momci. Jesi ti prosao, a? Takođe. Ništa, druže. Ti? Ovo je strašno, brate. Pa, to je ono... Znaš kad će da ga bude? Kad snije, te kad padne mrak. Kad priđe. Balo. Nijedan, bar da je jedan pao. Dve štuke. A, da, da, zadnju pre jedno sat vremena možda. 950 grama. Ne znam, ne znam. Dole negde skroz pre špica.
Koliko bio Zoki? 190 grama. 190 grama. To je taj zvuk koji smo svi čekali.